Nie może on sam, no nie ma kilażu za... Kad je motor, kad se uključi motor, drugače mo. Vrti ga znamo mapu, ne da. Varvarinac. Kaš kovo da se izbaci iz balansa, ne to. Sad ćemo da vidimo ko je. Da vidimo šta ste ručali danas. Dosta više, bre. Nemoj više, molim se. Dobili ste nekako ovo. Znači, se jebi, bre. Dosta, dosta. Dosta više, bre. Čim se smučio, dosta. Stvarno. Dobro je. Dobro je, dosta. Što, ti ne sedneš? Ne bi ja seo za nikakve pare. Ja kažem njima, rekao, pa nije bolju mašinu imamo, mi smo napravili bolje nego vi što imate sve ovo. A trebamo se vremena, ali pa? Da, da, da. No ti, brate, 20 minuta tura. Dole, dosta posredena. Zaustavljaj me to tamo. Dobro je, dobro je. E, ovo bolje me povraća. Ne, još nisu povraćali, možeš jedan krug. Ne, to su povraćali, se stavljaju. Dobro je.